dan zdravlja se obeležava svake godine. To je jedan od važnijih datuma u tom kalendaru javnog zdravlja. Centar za prevenciju ga obeležava svake godine, sve u cilju da se podigne nivo svesti ljudi koliko je važno da brinemo o svom zdravlju, jer samo rano otkrivanje i prevencija je u stvari ključ uspešnog lečenja. Danas, ove godine, 2018. je pod sloganom zdravlje za sve. Znači, ide se na to da zdravstvena zaštita mora da bude dostupna svima. Kad govorimo o toj opšte društvenoj brizi o zdravlju, znači, govorimo o ranom otkrivanju bolesti, o pravovremenoj dijagnostici, blagovremenom lečenju, zatim rehabilitaciji povređenih i obolelih, otkrivanju, znači, ranih faktora rizika za sva oboljenja i unapređenju i očuvanju zdravlja.